Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Mihajl Dudaš i Petar Nenadić. Zabavlja vas Ana Štajdo Hrsabendo. Muzički gosti Jojo featuring Dejan Ćosić i Mlada Beba. Sada naš desetobojaš, vaš domaćin, Ivan Ivanović. Dobreče, dobreče, dobrodošli. Dođi juče, debeli. Dobro veče. Predlažem, krenemo lagano od sporta, može? Jasna Šekarić ne pušta čerku samu ni do pekare posle skandala sa Egipćaninom. Ili je pusti samo tu, 10 do 25 metara. Lewis Hamilton izjavio, ne razumem žene. A tu, druže, nema neke formule. Mislim... Tako ti je, kako ti je. Dobro, predlažem da ovde opalimo reklame i posle ćemo da nastavimo sa emisijom. Očekujem vas najnoviji horoskop, imamo dva super gosta večeras i ja ću se truditi čak da budem i zanimljiv. Vratite se posle reklama. Ostanite sa nama. Ti, nekad su penzioneri bili stariji od mene. Dobijam znakove od organizma već proteklih 10 godina da treba da se stane. Za reprezentaciju si pruži ruku čovjeku, se rukuješ, on krenuo ti pruži ruku, ti mu oduzeo loptu i dao gol. Ništa, sudija svirao gol i to je to. Prva moja trka u životu, ja sam završio drugi od svih klinaca i ja sam shvatio, moram da treniram da bi bio prvi. Pa nisam ja imao puno izbora. Ja sam išao u Đuru je bio rukomet, u Zmaju je bila košarka. Ja sam išao u Zmaj. Eto, mi smo mogli na ulici da igramo. Svašta nešto, ali kad dođeš kući, bilo je dobar dan mama, dobar dan tata. I to od Rusa, za kojeg samo čekam da padne na dopingu. Kako tačno planiraš da osvojiš Ligu šampiona? Brat mi je osvojio Ligu šampiona, supruga je osvojila Ligu šampiona, ostao sam još ja da osvojim Ligu šampiona. Impozantno je kako neki čovjek možda se zaleti i s tri koraka skoči 20 metara. Prekini da govoriš ljudima da smo prijatelji Macron. Kliknite na video. U slučaju da niste primetili, zabavljava vas je bend Ane Štajdohara, pevala je Ana Štajdohar, a mi gledamo horoskop. Horoskop. Jarac. Posao. U CV-u ste napisali da ste vrlo kreativni, što se i vidi iz ostatka CV-a. Zdravlje. Nikada vam nije palo na pamet da ćete ustajati u 6 ujutru i ići u teretanu, zato to i ne radite. Ljubav. Vaš muž nikad ne spava, on samo odmara oči. Vodolija. Posao.
Zaposlili ste se kao politički analitičar, ali ste roditeljima rekli da radite kao čistač u javnoj kući. Zdravlje. Lekar vam je rekao da morate da prestanete da masturbirate, jer inače ne može da vas pregleda. Ljubav. U kući uvek ima mesta za još jedan ukrasni jastučić. Nisam znao da ćemo da gledamo tvoj horoskop. Naslov u novinama, smršala 36 kilograma, promenila lični opis i način razmišljenja. Eto, a ne kao Sara, pa samo način razmišljenja. Naučnici precizno izračunali kada će se ugasiti život na zemlji. Veliki naslov, kupatilo možete ulepšati i biljkama, a listovi će svakako dobro doći. Koliko šetnje dnevno je dovoljno za zdrav život? Bane kaže, ako ne nosi ništa ispod mantila, onda pola sata maks jer mu bude ladno. Pa da, ne može da... A već u 40. minutu oči da hapse, tako da je... Njemu tu manje više ništa ne odgovara. Još jedan naslov u novinama, ženska stopala su sve veća i veća. Tako da, Bane, isto ti je sisopalac meni ili tamo nekoj koji ne znaš. Jedan mladić u autobusu 95 usnimljen je kako ušmrkava nešto sa sedišta autobusa. Kakva su sedišta autobusima, nadam se da je droga. Napori Rume za stvaranje zdravije, čistije i zelenije okoline za građane. A napore Rume u kružnim tokovima da ne spominjemo. Pozdrav od Điđe. Ima li seks na plaži pred detetom? Ej, na plaži, brate. Orgazam možete doživjeti i tokom vežbanja. Bane ga samo tako i doživljava. Nešto mi naljutio, nema veze, nije biti. Istraživanja pokazuju da su nedostatak sna i glad dva najveća razloga frustracija. Zato izađite na izbore, pružite mu šansu da se naspava i najede. Pa htio sam, napravio sam tri spota za celu Srbiju i ovaj i sledeći koji ću napraviti je za moje Beograđane. Ne znam da li znate, ja sam iz ovog grada i ovaj grad mi je važniji od bilo kog grada na ovom svetu. Tako da 3. aprila budite pobednici, šta da vam kažem. Gledamo zanimljive činjenice. Ukinute su COVID propusnice, a sa tim i vaš izgovor zašto ne izlazite kad vas zovu prijatelji u grad. Ovo važi za mene. Svakog marta saznamo za 5 novih Đinđićevih prijatelja za koje nismo znali. Da je uslov za odlazak na Euroviziju i izgovaranje reči konstrakta, 80% srpske estrade ne bi uspjelo se plasira. Srđanu Predojeviću ne leži razgovor sa Aleksandrom Vučićem kao što Luka Dončić ne leži LA Clippersima. Predsjednik Vučić je više predizbornih spotova snimio sad kad mu nije do kampanje, nego ranije kada mu je do toga bilo. Da.
Vidio sam jednu zanimljivu vest. Kaže ovako. Asteroid veličine pola žirafe udario u zemlju u blizini Islanda. Što ne kažete odmah da je asteroid veličine zebra? Jebite, to je dosta opasno. Šta će veličine pola žirafe? Jesam u pravu, zebra je pola žirafe. Dakle, asteroid veličine zebra. Oglasio se predsjednik Svetske banke i pomenuo benzin i hranu. Ali dobra nam je Svetska banka, dobra. Ima pare i u slamarici. Kad god uzme zaloga i usta, ovaj Kinez počinje da plače. Tako i ja jednom kad sam bio na dijeti. Vi da vidite kako ja izgledam dok jedem salatu, bukvalno me nikad ne biste terali na dijetu. To je, srce ti se cepa. Zato i lekari stalno govore, vodi računa o ishrani, a moji ukućeni to ne mogu da gledaju prosto. To nisam ja. Razumete? Možete zamislite mene kako grickam šargarepu po kući kao. Vulkan izdavaštvo ima za vas jedan poklon. Imamo poklon, si donio? Imaš. Odlično. Najaktuelniju, najnoviju knjigu Adrenalin, autobiografiju čuvenog fudbalera Zlatana Ibrahimovića. Knjiga donosi priče iz slačionice. O kojima nismo imali prilike da slušamo, tako da Bane, ne ovo, nego deli knjige. Ajde. Ko hoće autobiografiju Zlatana Ibrahimovića, može se prijaviti kod Baneta. O, vidim da si do presnimanja si dogovorio, a? Je li moguće da nijednu ženu ne zanima priče slačionice Zlatana Ibrahimovića? Nisi dao ženama, nisi? A za ženi imaš karte? Dobro, karte za film bilo jednom u Srbiji, koji u bioskopu ima 10. marta, Bane deli. Bane ima karte za film, tako da devojke na filma, muškarci neka čitaju autobiografiju, a mi gledamo Vesti iz budućnosti. Gledate Vesti iz budućnosti za 18. mart 2032. godine. Funkcioneri Srpske napredne stranke pokrenuli su inicijativu da se u Beogradu napravi spomenik darežljivom rođaku. Sve što danas imamo, mi lično, ne država, dali su nam naši rođaci i ovaj način da im se odužimo, poručuju i stranke. Predsjednik Vučić objavio je da je država postigla dogovor sa izumiteljem Željkom Mitrovićem oko otkupa njegovog najnovijeg pronalaska, krave koje daje mleko u prahu. Ivica Dačić i Dragan Marković Palma podvrgli su se hiruškom zahvatu i prišili se jedan za drugog, čime su postali prvi koalicioni blizanci u svetu. Pobednik najnovijeg ciklusa slagalice koji je osvojio vrednu nagradu, balon od 5 litara dizela, izjavio da se ne osjeća sigurno sa tolikim kapitalom i da mu je više prijao život kada nije morao da razmišlja kako da sačuva toliku količinu goriva. U jednoj stambenoj zgradi u Beogradu došlo je do okršaja Jehovinih svedoka i aktivista Srpske napredne stranke oko toga ko je prvi pozvonio na vrata. Jehovini svedoci su u iskazu policiji rekli da bi trebalo da oni imaju prednost, jer je njihov bog ipak duže u poslu od naprednjačkog. Gledali ste Vesti, koje će biti. Američka potpredsjednica Kamala Harris izjavila je da će NATO da brani svaki centimetar teritorije, osim Hrvatske od drona, ali dobro, to nema veze, to je neka druga priča. Jeste videli to? Koliko zemalja prošlo? 4-5 zemalja je prošao dron da bi se upokojio u Hrvatskoj. Rusija uvela sankcije Bajdenu, a Čiča se pita šta se sad Rusi mešaju koji moju celu ovu frku. Šta je oni oće koji... Šta se još dešava? Da, Instagram i influenceri trpe veliku štetu zbog rata u Ukrajini, ali Rusi pokreću svoju verziju Instagrama, gde ćete isto moći da pratite sise i guzice samo na ćirilici. Novi sukob Milanovića i Plenkovića. Srpska poslovica. I udarna vest iz Ukrajine. 3 vazdušna udara na Dnjepar. Pa kad je 3 Dnjeparan broj? Izvinite, nešto smo pisali za sebe, nemoj se ljudi. Ruski ambasador. Rusija ne planira i nikad nije planirala okupaciju Ukrajine. Realno, najslađe je kad se desi neplanirano. Gledat ćemo sada Dnevnik malog Aleka, čuveni naš uradak o našem predsedniku i njegovom tužnom detinjstvu. Dnevnik malog Aleka. Dobar dan. Pratite Dnevnik. Dragi dnevniče, kod komšije u dvorište je palo neko leteće čudo.
prvi put da komšija ne misli da smo mi bacili, jer je takvo vreme došlo da ništa nije za bacanje. Trčao sam kroz učionicu i vikao da će se škola srušiti, a onda su svi počeli da paniče kao da je neko vikao da će se škola srušiti. Ja ne znam šta je sa tom decom. Ja se ničega ne plašim i ne vidim razlog za nervozu. Tačno kad vidim kako se svi nenormalno ponašaju, dođe mi da uzmem čekić i da se udaram u glavu, da im pokažem da je sve u redu. Sve u svemu, stalno neki problem. Da. Zdravko Ponoš je izjavio Aleksandar Vučić je kukavica jer ne sme na duel. Au, saka mu predsjednik sve saspe u Marićev brk. Goran Vesić, ne mogu oni da poseku koliko mi možemo da posadimo. Pa taj čovjek je sam sebi opozicija, već. pa to ti si seko, e. Veliki broj ljudi dočekao Vučića u Mladenovcu i Lazarevcu. Veliki broj bukvalno istih ljudi. Ne znam da li kapirate, postoji 10 autobusa Srba koji su na ekskurziji koja traje mjesec dana. Ste razmišljali o tome? Kao, gde je tata otišao na ekskurziju? Neće ga biti mjesec dana. Plata stiže, nemoj brineš ništa. Aca Šapić najavio da će sa Ade da izmesti terene za golf. Video čovjek da su puni rupa. A kako bavljanje komedijom ume da bude veoma kompleksan posao i da jeli, nekako dovede u zabludu konzumente proizvoda koji se zove komedija, da bismo predupredili to, ja sam došao na ideju da svoju komediju pokrijem čistom emocijom i to iskazujem uz žurnal koji imate prilike da gledate svakog petka u emisiji Večer sa Ivanom Ivanovićem. Žurnal. Predsednik Vučić u kampanji obilazi Srbiju, u jednom danu stigne i u tri grada, a već je obišao trećinu Srbije. Naš predsednik brže napreduje od Putina. Predsednik Vučić je gostovao na TV Pink, gde su mu puštali snimke sa drugih televizija, a posle su voditelji i predsednik zajedno gledali i film na Netflixu. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da je sve poremećeno na međunarodnom tržištu kapitala. I ne samo tamo, dragi predsedniče, i ne samo tamo. Predsednik Vučić je upozorio, ne znamo šta nas čeka sutra. Znamo, predsedniče, sutra nas čeka 4,5 muškarca sa Ivanom Ivanovićem. Dobro, predlažem da pređemo na Biser nedelje i onda dalje nastavimo s gostima. Biser nedelje. Krenut ćemo naravno od mjesta broj 3 na mjesto... Imamo super biser ove nedelje, baš je onako kako treba po mom mišljenju. Na mjesto broj 3... Televizija Pink i ovaj neki događaj između... Pogledajte. Sa nama ili pored nas moraju da imaju to, jer onda ni mi nećemo imati ako oni nemaju. Imaćemo, kao političar, da li vidite priliku da ja vam obrašnu, a vi meni, šta? Recimo, pa povlačenje priznanja Kosova, recimo, prvo tome. Da li to tako može da funkcioniš? Nemojte se igrati s tim, to je toliko neozbiljno da nemam reči. Dobro, možemo malo da prokomentarišemo uopšte ove stavove? Ne mislim da vam je zla namera, ne ljutite se, ali to je... Pitam kako funkcioniš. Prvo, za lekove, hranu i za takve stvari ne smete nikada nikoga da ucenjujete. I ne smete da se ponašate kao sila po tom pitanju, već morate da se ponašate racionalno. I morate da brinete o komšijama. Zašto mi je ovo simpatično? Prvo, sama ideja Srđana Predovića da se ta politika vodi na ja tebi brašno, a ti... Onda imate drugi, kako bi to rekao, sloj ovoga što smo videli, a to je jedna nesvakidašnja situacija u kojoj Vučić deluje potpuno normalno. Ok? I treći sloj je onaj koji samo uličari mogu da prepoznaju, a ovo se na ulici kaže, daj bre, dečko, na seri. Znači, daj bre, molim te, evo lupaš gluposti ovde bre, šta ti pričaš, čoveče? Brašno za Kosovo. Idemo na mesto broj 2. Na mesto broj 2 je jedan neverovatan događaj sa televizije K1, kako se priča po beogradskim kularima budućeg nosioca nacionalne frekvencije, ali to ćemo da vidimo. A posle ovog videa ćemo da malo raspravimo i zašto je ovaj video izuzetno važan. Mesto broj 2, K1. Da pričate o ljudima koji nisu ovde. Pa nije on čovjek koji nije ovde, on je čovjek u frižideru. Pa znam, on je ali u ovoj čaši, on je u svemu što mi živimo. Možda kod vas, kod mene svuda. Stvarno nije. Nije kod vas. Kako, verujte kako mi, nije kod vas? Lepo, kod nije vas ovoj televiziji. U čaši.
Šta znači nije u ovoj televiziji? Pa oni predsjednici države. Pa znate vi šta znači, šta znam i ja šta znači. Eto, znate vi šta je ovo televizija i čije i nije ovde isto. To će to da mi kažete. Tanjog ste tek tako kupili, dobili i tako dalje. To vi meni hoćete da kažete. Pa šta se ja zakopčavam na leđa? Pa ja hoću vam kažem da treba bude sramota. Pa neko, vas možda treba bude sramota. Mene? Da. Zašto? Zato što ste u nekom sistemu koji uništava ovu zemlju. Da vam kažem, sramota. I dičite se time. Sad ću vas izbacim napolje. Ma ne možete vi mene da izbacite nigde. Reklame, pa odmah izletete. Ma šta, da bi branili ovog izdajnika, tako, to. Sram vas, bre. Ja imam pravo da kažem ovdje šta hoćete. Vi ste mediji koji šta, ograničavate meni da govorim. Da se ja bavim člankom, šta je meni članak problem? Meni je Aleksandar Vučić problem. Ste dobili priliku da razgovarate na neku temu. Da, i šta vi mene sad ovde uterujete da mi kažete šta mogu da govorim, šta ne. To je tema. Ja vam kažem šta je tema. Da ste imalo pristojni, znali biste da kad vas neko pozove na neku temu, na tu temu pristanete da razgovarate i razgovarate. Kažem vam, ne možete da pričate ni o kome da je izdajnik. Ma kome vi to kažete da možete? Vama kažem. Zašto vi meni zabranite? Kraj priče, to vam kažem. U moje emisiji ne možete. Ma kako vi to meni možete da zabranite da govorim? Šta ste vi? Šta sam ja? Vi ste došli ovdje da čujete mene i da postavite pitanje i da razgovaram. I vi meni pričate kako smo kupili Tanjug i vi se ne zakopčavate na leđe. Pa znači se kako će se kupiti. Pa jednog dana će se otkriti sve to. Šta vi mislite? Neće ovo trajati večno. Ovdje isto imamo nekoliko slojeva. Prvi sloj je jedan pozitivan, a to je imali ste priliku da upoznate Jovanu Joksimović, pravu pravcatu Jovanu Joksimović. Drugi sloj je interesantan, ne znam zašto zoveš u emisiju nekoga ko te ono nervira, da li on treba da bude tu ili ne treba da bude tu uopšte. Nekako, ako si nekog nešto pitao, valjda ga pustiš da kaže, ako ćeš ga izbaciš, izbaci ga. Sav taj haos koji se desio, haos u kome Nenad Čanak ćuti. Da li ste to ikada videli? Ok, Nenad Čanak sedi i kao... Šta je ovo, brate? I treći sloj, koji je užasno važan, jednoga dana zaista će sve isplivati. I jednoga dana će se stvarno sve znati. I taj dan dolazi brže nego što mislite. I jedan mali savjet, ako si vlasnica televizije, budi vlasnica, nemoj vodiš emisije. To dvoje ne može se pomeri. Jer kad te neko iznervira, ti bi ga naravno izbacila sa svoje televizije, ali ipak, kako bi ti rekao? U svakom slučaju, ja te mnogo volim, nemoj zaboraviš to. Ne, stvarno volim ženu, majke. Ne na taj način kako vi mislite. Ona je meni izuzetno draga. Na mjestu broj 1, jedna sasvim druga strana medijskog rada, nešto što sam ja predlagao ljudima sa RTS-a, ali kod nas se nije našao niko kadar da tako nešto uradi. Nećete verovati, u zemlji u kojoj se gubi glava zbog drugačijeg mišljenja, a to je Rusija, u zemlji u kojoj je na vlasti jedan ozbiljan diktator kao što je Putin, jedna devojka je skupila ono što devojke uglavnom nemaju i uradila stvar koja je za veliko poštovanje, najpozitivniji biser svih vremena na prvom mestu, jedna urednica u Rusiji na prvom kanalu. О том, как смягчить воздействие западных санкций, говорил сегодня Михаил Мишустин. На встрече со своим белорусским коллегой российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить доступность лекарств. Больницы не должны пострадать от введенных Западом ограничительных мер. Не рату, не веруйте в пропаганду. Ухапшено е, судио се. А что радите вы на национальных фреквенциях? Стварно, что радите? Он треба, может, папир, фломастер? Ne znam šta, ne mora bude ni ovako grubo, možda i može. Nemam pojma, razmislite. U svakom slučaju, divim se ovoj devojci i poklanjam joj se ovom prilikom. Večeras imam sjajne goste, Mihajl Dudaš, Petar Nenadić, za 3 sekunde, ovde. Vreme za moje večerašnje goste, siguran sam, dva najzgodnija penzionera trenutno u ovom gradu. Mihajl Dudaš i Petar Nenadić. Momci, dobro reče, dobrodošli. Razmišljam tu sad kako da počnemo ovaj razgovor, jer mnogo toga vezano, prvo da kažemo šta su nam motivi. Ti završavaš karijeru tuto kompleto, što se kaže, a ti, Petar, ako sam dobro razumeo, više nećeš igrati za reprezentaciju, samo u klubovima. Momir Ilić kaže da će to da bude dok ne osvojiš Ligu šampiona, dakle do 65. godine možemo da te očekujemo
Možda i do leta. Da, što je rekao Momir da te pitao? Kako tačno planiraš da osvojiš Ligu šampiona rukometa? Kako tačno planiram? Da, kako tačno zamišljaš da bi to moglo se desiti? Tako je neko da te pitao. Kako zamišljam? Pa ne znam, neki ludi scenariju. Nekim čudom? Nekim čudom, nekim ludnim scenarijom. Kod mene nekako sve to je tako... To je ova naša Jerković priča, znači. Pa, otprilike, da. Tako, stvarno sam tako... Prekrsti se, pa ko zna, vidjet ću. Pa, naš ono ko u kenguru. Da. Šta me ovde posebno onako dirnulo na ličnom nivou? Obojica ste bili u ovoj emisiji, ti 2011. ti 2012. I evo nekako, ja sam tu dočekao sada i da vas isprtim u penziju i nekad su penzioneri bili stariji od mene kada gostuju, sad su mlađi. Tako da sam baš onako emotivan po ovom pitanju, ali verujem da je to ništa upoređeno sa vašim emocijama. Pa ajde damo prednost sad Miši, jer on završava onako baš kako treba. Kad se ovako osvrneš sada, da li je ta penzija došla brže nego što si očekivao, da li je u pravom trenutku... I onako, kako se osjećaš tim povodom? Imaš li šta sebi da zameriš i da li misliš da si možda mogao bolje? Pa vidi, prvo, hvala ti što si me pozvao u emisiju. Evo, posle 10 godina ponovo i ovakvim lepim povodom. Baš mi je drago što smo ovde danas. Pa vidi ovako, mislim da je ova nekako odluka došla prirodno. Ipak sam je u atletici 25 godina. Ipak sam u profesionalnom sportu 15 godina, gde se to obavlja onako malo specifična disciplina, zato što je to... dosta teška disciplina za treniranje, za takmičenje, onako dosta kažnjava sam svaki trening, dosta kažnjava telo i nekako... Nadam se da nećeš menjati pol. Ne, neću kao Bruce Jenner, kao Caitlyn Jenner, a? Tako da mislim da je to onako nekako prirodno došlo i da mislim da je došlo u pravom trenutku. Desetoboj i sedmoboj, višeboj ne može da se radi nakon 31. druge, treće godine, jer već mlađi dolaze i uspešno se nadmeću sa nama. Opet, s druge strane, mislim da treba znati kada stati i prosto došlo je vreme za to. Jesi dobio neki znak od svog organizma ili od svoje glave? Dobijem znak od organizma već proteklih 10 godina da treba da se stane, ali nekako sam se borio sa time. Ali da, u suštini, kažem, pre recimo 2-3 godine je već onako počelo da jenjava u meni. Nekako sam uvek govorio, kao što muzičari kažu, sviraću dok ima muzike u meni, tako i ja. Treniraću dok ima tog nekog drive-a u meni koji je bio tu i koji jeste još uvek tu, ali počeo je polako da jenjava. I kažem, došao sam u situaciju da... Nije više to broj jedan u... Jeste, da, i prosto došao sam u situaciju da sebi treba da kažem je okej, stavit ću tačku kako treba. Znači, nisam želeo samo da izađem iz sporta, nego da, aha, dobra, aj napravit ću jedan događaj za sve moje prijatelje, bliske ljude koji su mi direktno ili indirektno pomogli u mojoj karijeri, da dođemo do nekih zajedničkih rezultata, medalja, da napravimo da se to boja disciplinu koju i Srbija ima i da možemo da budemo i na evropskim, svetskim prvenstvima, olimpijskim igrama. I eto, baš mi je drago što sam na taj način to uradio, jer se sad osjećam nekako mirnije i spokojnije sam sa sobom. Lepo. Ja bih rekao da je dosta razmišljao o ovom danu. Petre, ti si napustio reprezentaciju. Nastavljaš da igraš, nastavlja se tvoja klubska karijera. Tvoja reprezentativna karijera je više nego interesantna, kao i klubska. Ispunjena uspunima, padovima, sedenjem na vrhu, padanjem, vraćanjem i tako dalje i tako dalje. Ali ono što te je obeležilo u toj tvojoj generaciji, to je da si apsolutno bio nepredvidiv igrač, igrač neverovatnih, neočekivanih poteza i igrač kome nikad nijedan trener nije uspeo da dokuči mentalni sklop. Što je verovatno nekad bila prednost, a nekada mana. Našao sam jedan podatak da ti se sin rodio dok si bio sa reprezentacijom na nekom takmičenju i da si prva četiri rođendana propustio jer si stalno bio sa reprezentacijom. Da li je to glavni motiv ili je nešto drugo u pitanju? Ne, to bi bio jedan od motiva da možda i nastavim čak u jednom trenutku, ali sam... U fazonu da bi te on video u reprezentaciji? Da, to mi je bila jedna od... Jedna ovako... Onako, tu sam se baš dosta lomio kako da prelomim, šta da odlučim, ali na kraju sam shvatio da... Imam još, da kažem, 2-3 godine, pričamo o ozbiljnom bavljenju rukometa. Na najvišem nivou. Na najvišem nivou, da, gde su nama sezone stvarno predugačke. Mi izlazimo na 60-70 utakmica godišnje, plus putovanja, plus itd., da sad skratim priču. Ali, da, 2013. se rodio Aleksa. Ja sam igrao sa Belorusijom, bili smo na svetskom prvenstvu u Saragosi. Bila je utakmica, naravno, itd. I takmičenje se nastavilo. Ja sam tek došao kući posle tipa 12-13 dana. I svake godine, pošto se rukomet igra
uglavnom u januaru, evropska i svetska. Svake godine sam bio sa reprezentacijom, tako da nisam ni na jednom njegovom od prva četiri rođendana bio. S ove strane, sad kad pogledam, žao mi je, a s druge strane, mislim da će on to shvatiti za koju godinu. Hoćeš sigurno, ti, pogotovo ti si član te generacije koja je osvojila poslednju veliku medalju za srpski rukomet, to je bilo 2012. U Beogradu. Spektakl jedan, nevjerojatan broj ljudi na tribinama. Ja sam imao tu sreću da neš kao budem deo te reprezentacije, to ljudi vjerojatno ne znaju. Pa jesi, iz nekog razloga vi ste verovali da sam ja maskota, pa sam bio na klupi i u pripremnom meču protiv Hrvata i u polufinalu i finalu. I to su zaista bili neki nevjerojatni momenti. Šta te je umorilo u reprezentaciji? Jer ipak mogao si u reprezentaciji još dve dobre godine da... Pa mogao sam, ali jednostavno sam shvatio da dolaze nove generacije, da trebaju i oni da nose neku vrstu, da kažem, odgovornosti sa sobom, odgovornosti prema tom dresu. Ja sam imao i sreću da sam igrao i sa bratom u reprezentaciji, da sam prošao mnoge generacije, jer ja sam krenuo 2004. sa reprezentacijom, tad je bila SCG još. Da, da, da. Pa je bila, u stvari, Jugoslavija. I si bio jako mlad. Da, da, 2004. sam krenuo, sećam se, sa Rumunima u Lazarevcu smo igrali. Tad je bila Jugoslavija, pa SCG, pa Srbija. Mnogo je takmičenja stvarno i za mene prošlo i generacija. I srećan sam što sam igrao i sa starijima, od kojih sam imao da učim, i sa mlađima koji su dolazili. Ali sam u jednom trenutku stvarno, u stvari, ta odluka nije došla preko noći. Ta odluka je, stvarno dugo, dugo razmišljio i razgovarao i sa porodicom, i sa suprugom, i sa majkom, ocem, bratom. I sa prijateljima i jednostavno sam shvatio da mi treba to, da ovo sad kad imam slobodno, da se posvetim klubu i taj neki cilj koji... I da osvojiš tu Ligu šampiona. Tako je. Ovar je bio pozorio, pitaj ga, Majkiti, kako tačno to zamišlja? Pa, znam ovo kako ja to zamišljam, uvijek imam neke ideje. Hoću da vas pitam sad, dobar je trenutak, ono, da se vratio malo u istoriju. Da li se sećaš tog dana kada si se zaljubio u atletiku i da li se sećaš dana kada si rekao sebi da ćeš da budeš desetobojac? Pitam te ovo zato što je vrlo specifična disciplina. Mi nismo imali mnogo takmičara u sedmoboju i u desetoboju. U modernoj istoriji za Srbiju ti si jedini osvajač medalja u te dve discipline i obezbedio si sebi sigurno da će tvoje ime zlatnim slovima biti ispisano uvek u istoriji srpske atletike. Tako da, zanima me kada si se odlučivao za to, kako si ti između svih tih momaka koji bi da igraju futbol, košarku, ili ne znam tad da li tenis bio popularan ili nije, kako si ti rešio, ja ću budem desetobojac, to mi je baš onako interesantno, što kažeš. Pa evo, s obzirom da si postavio baš pitanje kad si odlučio da ćeš da se baviš atletikom i kad si odlučio da ćeš da se baviš desetobojem, to su dve različite stvari, dva različita momenta. I ono, kao što je Glogovac rekao, onako neki bljesci u životu, onako srećnih momenata postoje, tako su i ti momenti meni bili toliko jedni upečatljivi da ih pamtim. Što se tiče atletike, to je bilo 97. godine. Još, ajde, pre koliko, 25 godina. Šta se desilo? Desilo se da je moj brat trenirao atletiku, ja još uvijek nisam. I sad svake godine se išlo u Dortmundu, u Nemačku, u martu, za osnovce, za klinci iz osnovne škole. Odlazilo se na internacionalno takmičenje, gde su bili Poljaci, gde su bili Česi, Mađari, Nemci, gde su bili Šveđani i Šveđanke. I, ali ja i nemojmo sad u tome. Nemoj da brineš, Anđela ne gleda moju emisiju. Na Anđela za ovu priču, Anđela mi stavlja. Ali šta se dešava? Desilo se to da ja nisam još uvijek trenirao atletiku. Ti si išao samo zbog Šveđanki. Daleko od toga. Ali šta se desilo? Desilo se da je trener od mog brata pozvao njega i rekao mi ušao si u reprezentaciju Atletskog kluba Vojvodine i idete u Nemačku na to takmičenje. On je 6 godina stariji od mene. Ali imam još jednu vez za tebe i on kao koju? Ide i tvoj brat. On je bio u fuzonu, ali on je trener atletiku. Ne, vodimo i njega. Ako si ti brz, mora da je i on. Stvarno je tako bilo. Jako je Juri Šveđanki. I šta se desilo? Desilo se da 2 nedelje pre samog takmičenja sam kao počeo da treniram. I kako smo otišli na takmičenje to, ja sam bio, šta, to je 8 godina. Prva moja trka u životu, ja sam završio drugi od svih klinaca. I ja sam shvatio, moram da treniram da bi bio prvi. I onda je tako započela ta ljubav prema atletici. A ljubav prema desetoboju, tačno se sećam momenta 2005. ili 4. ili 5. godina, bar pripreme cela reprezentacija. I sećam se tog nekog momenta kada sam nakon treninga se vratio u sobu, onako jedan divan apartman, gleda onako na jedno prelepo nebo, na more, tu je stadion.
I nekako sam shvatio, ok, ovo je mesto gde ja želim da budem ceo svoj život. Ne mislim samo nužno tu, nego da se bavim ovim i da posvetim sebe tome. Čak sam i mami svojoj Mariji poslao poruku, vidi, ja sam odlučio, ja ću biti profesionalni atletičar, a ti to možda prihvatiš ili ne. Ili ne. Tako da, eto, to je taj bio neki... Dobro, ali kapiram da te podržala. Naravno. Roditelji nemaju drugi scenarij nego da te podrže. Uvek su bili to. Ja to shvatam tek sada. Ti i rukovodilj kod tebe, to je porodična stvar, ja bih rekao. Jesi imao neki drugi uopšte scenarij moguć ili... Apsolutno nikad. To je bilo to. To je bilo to. Prošto su mi otac i stric igrali rukomet i majka igrala košarku. I onda ceo taj kraj gde sam odrastao u čuvenom tom braći Jerkoviću je bio u rukometu. Jer je tad bio dve škole, Đura i Zmaj. Ja sam išao u Đuru, Đuri je bio rukomet, u Zmaju je bila košarka. Ja sam išao u Zmaj. Znaš, ono je problem. Nisam igrao košarku, ne znam zašto. Nisam prošao nešto, nije bitno. Da. Tužna neka priča, nema veze. Teška priča. Trener je bio, nije imao razumevanja. I tako je krenulo. Nisam ceo kraj, malte ne od nas, 7-8 iz grade, svi smo krenuli u rukomet i tako je sve krenulo u principu. Nisam ja imao puno izbora. Dobro, ne, da, i to je inače kraj u kome ili ćeš cepati neki sport ili... ćeš posjećivati Južnu Ameriku, znaš. Prosto tako je naselje, znaš, da se ne lažemo. Ali to ti je dalo neke karakterne osobine. Čuo sam da je tvoj debut za reprezentaciju izgledao tako što si pružio ruku čoveku ili jedna od prvih utakmica za reprezentaciju. Si pružio ruku čoveku, se rukuješ, on krenuo ti pružio ruku, ti mu oduzeo loptu i dao gol. Je li to istina? Jeste istina, ali to nije bio debut za reprezentaciju. Dobro, ali bio neki početci, je li tako? Pa nije, to je bilo 2012. tačno. Tad su bile kvalifikacije za olimpijske igre. Aha, dobro. Za olimpijske igre i igrali smo protiv Alžira. I puno mi pružio ruku, ja mu uzelo loptu i dao go i sad svi stali u šoku, gledaju šta se dešava. Ništa, sudija svirao go i to je to. Nisi osvajao nagrade za sportsmena godine i to. Molim? Nisi osvajao nagrade za sportsmena godine. Pa nisam, ali smo otišli na olimpijske igre. Dobro, ja te potpuno razumem. Rekli smo iz istog svog kraja, ja te kapiram. Možeš to da razumeš. Apsolutno. Tako da... Uzmi u obzir samo da nema tenisera, recimo iz Jerkovića. Pa nema. Nema ni terena za tenis. Pa ne, uopšte nema tog mentalnog sklopa za gospodski sport. To jeste. Ne, ali šalim se, stvarno mi je puno pomoglo. Da kažem, pričali smo, bili pre ovoga, da ja i dalje nekako ne vidim i dalje tu decu na ulici. Kažem ulici, mislim da se igra košarka, da se igra mali futbol, 11-10. Gde možda se priča te fore da se stavljaju, da probaciš loptu kroz noge. Pa o tome se mnogo razgovara inače u gradu, ali mislim da nije toliko do deca. Znaš, danas i kad bi hteli da izađu negde da odigraju futbol i basket, ja stvarno ne znam gde bi to mogli da urade. Jer ako se vratimo u taj Jerković, mi smo imali jednu livadu ogromnu između starog i novog Jerkovića, gde se bukvalno igralo 10-10 sa sve izmenama. A i veličina terena je otprilike bila kao pravi teren. Tako da, znaš, ako imaš neke parkove, taj park je sada deo naselja nekog koji je, verovatno, Među Jerković, ne znam kako ga zovu. Imaš stari, novi, ovaj neki Među, nemam pojma. Ali bukvalno više nema ono mesta za rukometni terena, kamoli... Nema, ali opet i dalje ima terena, i dalje... Ima li se menja mentalni sklop naših sportista? Sećam se kad sam pričao sa Dekijem Savićem, kada je dolazila, u vezi ove generacije koja se oprostila sada, koja je najtrofenija u istoriji čovečanstva, kada je vaterpolo u pitanju, njegov strah je bio da su oni mnogo fini, jer svi su onako lepo vaspitana deca iz nekog drugog vremena, koji nisu prošli to kao neku ulicu i tako dalje, pa se posle ispostavilo su momci genijalci i da mogu i bez ulice da osvoje sve što ima da se osvoje, ali taj mentalni sklop koji dobiješ u detinjstvu, koliko te stvarno to definiše u sportskoj karijeri? Za obojicu je pitanje. Definiše te dosta, ali znaš kako, mi smo mogli na ulici da igramo svašta nešto, ali kad dođeš kući bilo je dobar dan mama, dobar dan tata. Tako da smo imali i ovu i onu stranu. Tako da, meni je stvarno jako puno pomoglo, lično. Sva ta igra i sve to, naučim svakojake fore i fazone. A ona druga stvar je što tad je bio jedan koš, na primjer. I igralo se 3-3, 4-4. I ako izgubiš, ti čekaš, odeš, oručaš, odspavaš, odgledaš slagalicu i dolazi tek tvoje opet vreme da igraš. Generacija koja je 11 godina starija pre tebe imala je samo jednu loptu, recimo. Otprilike, da. Tako da, ko ima loptu, ta igra sigurno.
I onda ćemo vidimo... I onda se to teralo isto da pobeđuješ, da ne ispadaš odmah. Ti si mlađi dosta i Bogu hvala u drugim okolnostima i pretpostavljam da si iz nekog normalnog kraja. Relativno. Jesam, da. Ali opet s druge strane, da, proveo sam i ja u suštini svoje mlade dane na ulici. Nekako je to bilo apsolutno normalno. Drugačije su bile vremena i sad standardna ona priča sa telefoni, tableti, kompjuteri, internet i sve ostalo, ali kod nas je isto to bilo, igra se fuca, igra se basket. Rukome do duše sam igrao par puta zato što mi je otac bio... U školi, ja? Da, u školi, ali su me stavili na goje, onda nisam više hteo da... Da, to je rad. Bedak stvarno. To je stvarno bedak bio. Ali opet... Da budiš golman, to stvarno mora bude tvoja odluka. Ne, mora bude tvoja odluka, ali kažem, prvi put sam došao, i trener me je stavio kao ajde kao ti da probaš to, pa je rekao ajde, okej, probao sam i nije mi ono bilo to, ali opet s druge strane nisam smeo drugim sportima da se bavim zbog atletike. Ali kaži mi sad taj neki vic koji je njemu pomagao, ja ne znam koliko je to od koristi u atletici, deluje mi kao... Pa ne postoji fora. Ono što može da postoji fora u suštini jeste tek na poslednjoj disciplini. Znači, na poslednjoj disciplini ti možeš da taktiziraš, to je 1500 metara, možeš da taktiziraš. Ako moraš da trčiš za medalju, tu možeš da taktiziraš i da paziš tačno tog protivnika koji je tvoj, koji moraš da pobediš, gde je, šta je, da li ćeš da ubrzaš, da li ćeš malo da ga izmoriš ili ne. Ali ono što ti je interes jeste da u prvih 9 disciplina dovedeš sebe u situaciju da to stvarno ne moraš da radiš. Da, da. Posle 9 disciplina te 4500 metara je stvarno, ono, malo je previše naporno, tako da nekako se... Ideje da ga rešiš pre ti. Ideje da rešiš to pre, pa onda možeš posle da iskuliraš i da lagano istračiš ti 1500 metara. Ali kažem, nije bilo, opet s druge strane, mi kao klinci smo dosta, ja sam dosta provodio vremena na ulici, dešavalo se da odem po hlepa sa nevratnim na 3-4 sata, da li basket, da li futbol i tako da, jel toga više nema. To stvarno je problem. Pa kažem, ja mislim da nije toliko do dece. Uzeli smo im sve parkove, sve smo pretvorili u zgrade i solitere, tako da... Dobro, ali ako hoće da se nađe način, može da se nađe način, to može da se složi. Da, znaš zašto, razmišljam o tome, danas sam šetao ćerku u kolicima i osim što redko gde mogu da prođem uopšte u kolicima, znaš, ušao sam u park u kome ima... Ja ne znam, 250 dece, njih toliko ima mnogo u tako malom parku da ne vidimo uopšte prostora da se igra neki sport. Uglavnom je galama neko malo jurcanje tu i to je to. Ali opet s druge strane vidimo jako puno puta basket terene, futbolske terene koji su prazni. Ima i toga. Drugačije su, prosto drugačije su malo vremena. Nama je to bio na neki način i malo... A nama je da staviš dve cigle i igra i futbol. Dobro, da, ali znaš ono nekako, mislim, treba da se usresetimo na to kako sad ovim novim generacijama pružimo priliku da se bave sportom. Recimo, meni je onako, glavna moja ideja oko dovođenja sportista u emisiju jeste ta, da ljudi vide da je sport nešto što može ti donese toliko lepote u životu i da ti da neku širinu koju možda nemaš u određenim uslovima u kojima odrastaš i šta ja znam, tako dalje. I da ljudi vide da lupam neki... Ovde su bili stvarno veliki šampioni, da, ne znam, Vlade Divac ispriča da ima pocepane patike i da neki klinac koji ima pocepane patike kaže sebi dobro. Znači, moguće je. Nećemo sad pravimo dramu oko toga, znaš. Ispričao sam banalan primer, ali jasno vam je na što mislim. Ajde, pustimo tvoje neke lepe golove, dva komada imamo fina koji dosta pokazuje taj tvoj vic u glavi. Manolo Cadenas. Doncs disposarà d'alguns minuts en aquesta recta final de l'enfrontament. Segueix volant la pilota. Dasonagi. Nenadic que ha sortit rapidíssim. Està ja a la línia dels 9 metres. Mitja volta. I Golarro, el que acaba d'aconseguir Petar Nenadic. Baró Rivera, vostè ha somrigut. Però si quan era... Ja el conec. Ja, però si quan era entrenador, un jugador li fa això... Home, és jove. Šta je sad to što ti ne da mira? Je li 15 razlike, pa kao, ajde, da probam ili... Pa ne znam, to dođe, to je trenutak. Mislim, ovo je bilo 2006. Da. Tad sam bio u Barsi. Ali ti si dao mnogo ovakvih golova sa nekim neočekivanim potezima, neočekivanim trenucima. To je zaista, čini mi se, tvoja lična karta rukometnička. Pa, tako ispada. Mislim, znaš kako, neke stvari stvarno u trenutku ne planiraš, ne razmišljaš o tome. To je jednostavno moment inspiracije, dođe ti tako trenutak koji ne mogu da ja da objasnim, to je nešto što... Imam i ovaj drugi goje isto... Nešto to što je u meni. Da. Ovaj drugi goje je vrlo specifičan u pitanju nanošenja teških telesnih povreda poljskom rukometašu. Igraju praktično u istom sastavu, tako da je selektor Bigler vrlo zadovoljen kako to izgleda, kaže da napreduju stalno i utekmici utekli. Opet fantastični Nenadić. Kako samo prodaje ove fore i fazone poljskim igračima na start utekmice.
Petar Pan. Treći gol Petra Nervića. Pogledajte ovu fintu. Kakav prolaz. Svaka čast. Znači, sad lupam, ova finta je stara 40 godina, okej? Ali uvek je nekako izvestio na utakmici. Sigurno si napravio gomilu problema ovom dečku. Kapiram da je trener svašta imao da mu kaže. Pa ne znam, na poljskom su pričali, ne znam. Samo je rekao. Nisi baš najsigurniji. Nisam baš najsigurniji, ali jeste ova finta si, ovo je... Uči se od malih nogu. Odmah, da, na trećem treningu ti neko pokaže kao je, kako budeš umeo. Ne, ali ovo je finta koja se uči generalno. Od početka učiš finte i ovo su stvari koje se uče, ali ovo su i dan danas se prodaju ovakve finte. Pa dobro, mislim, iskreno ti kažem, mislim da si ovo izveo, ovo sad što smo videli je verovatno najbolja moguća verzija ove finte. Do posljednjeg trenutka ti je lopta ostala, ona baš je... Jeste, od prilike, da. Baš si ga izmomio kako treba. Teo moment je bio dobar. Koji ti najdrži gol u karijeri? Ima ih dosta. Pa dobro, da, komentaši daje gomile golova. Da, ima, ovo mi je, na primjer, ovo iz Barse, to mi je početak karijere i to mi je onako nekako... Vidite šta Baća ume. Da. Tu je bila jedna interesantna anegdota, ispričat ću ti. Pošto sam bio tu najmlađi, došao stvarno kao veliki talenat. I nešto smo radili na treninzima i pošto je to januar bio, kako se zove, i došli su Danci koji su tada osvojili evropsko prvenstvo i dolaze na biciklima. Ja u šoku, klinac došao. I sad vežbam na treninzima i ja šutnu golmanu kroz glavu i on skočio na mene vrišti. A šta radiš, jesi normalan, nemoj to više nikada si uradio. Ako to ponovo uradiš, idi kući i pi kafu. Pa kažem, važi, posle dva minuta ja mu opet šutnem kroz glavu i gleda on mene i kaže, ti nisi normalan. To je to, dobro dan. Da se upoznamo. Isto da se upoznamo za početak. Ti si, tako, svoje dve bronze za Srbiju na velikim takmičenjima. Da, senjorske. Zovu te stručnjak za bronzu. Jedno sam promašio 2012. godine, kad sam bio četvrti. Kako se to desilo? Desilo se tako što... Svakak je neki splet okolnosti koji je bio i pre toga i neki stvari koje nisu dobro prošle na treningu. I plus je bilo u Helsinkiju. To takmičenje gde je bilo malo hladnije, meni nije nikad odgovaralo da je malo hladnije. Izgubio sam baš za nekih 30-40 bodova. Čekaj, li osvajao si Geteborg i Amsterdama? I to od Rusa, za kojeg samo čekam da padne na dopingu. Stvarno? Da. Pošto je Rusija generalno, oni su sistemski radili to i to je onako baš... Dobro, ja sam ogledao 2-3 neka dokumentarca da je to ono na državnom nivou. Jeste, sistemski, sistemski, politički je to rađeno i on je bio, kažem, ispred mene. Čekaj, kako ćeš da čekaš da padne na doping? Pa ne. Ako on padne na doping, onda će ti da... Onda ja upadam treće, da, upadam treće. I onda imaš tri bronze velike, senjorske. Da, da, da. To bi bilo tako lepo. Ali u svakom slučaju, da, mislim, šalim se, 2013. To je plan, Burazir. To je plan. Stoji još uvek. Nikad ga ne ostavi sa strane. Da, to ranije završi karijeru. Nikad ga ne ostavi sa strane. Tako da, da, to su te dve bronze. Imam dve i sa mlađe senjorskih, evropskih i jednu sa... 14 puta si obarao državne rekorde, je li tako? Da, da, da. Ovo je isto vredno spomena. Oborio. Jel' tako? Da, da. Imam neke snimke i tvoje, pa ako si raspoložen, malo se podsjeti to. Da ne misle ljudi da si stalno u delu, znaš.
Naravno, koja bi medalja bila nego bronzana, pošto sam kralj, nekronisani kralj bronzanih medalja, imam juniorsku, dve mlađe seniorske, jednu u dvorani, jednu evo napolju. Jako mi je drago što sam tu gde sam i ništa, mogu samo da kažem da me motiviše da nastavim dalje istim tempom. Tako to izgleda kad te uhvate tik odmah posle završenog gde se toboje da daš intervju. Znači, držiš se i pričaš. Ovo. Manji svaki sportista ovako izgleda posle meča, znači bukvalno su svi kao... Znaš, ja mislim da ni nemaju sportisti dovoljno kiselnika da smišle nešto osim dogovora i slačionice i srce na terenu. To naši ljudi misle kao, je, vrate, nemaju vazduha, ni za što drugo, to prvo pade na pamet. Ovdje si imao, zanima nešto, videli smo sad u momentu dobijanja medalje i ti si osvajao i imao se jednu zanimljivu raspravu s jednom mojom prijateljicom koja mi je rekla da je strašno nervira kad sportisti plaču, kao kad osvoje zlato na olimpijskim igrama i ide himna i oni plaču. Šta mi plaču? Ja sam bio u zonu. Kako da ne plaču? Da li biste možda mogli obojica da probate, da objasnite kako izgleda tih dva minuta, tri, kad se popneš na postolje, staviš medalju oko vrata, ide tvoja himna ili ide samo tvoja zastava, nije ni važno. Šta tačno sportisti prolazi kroz glavu u tom trenutku i koliko daleko unazad ide tvoje sećanje u momentu kada sa medaljom stojiš na pobedničkom postolju? Ajde. Pa u suštini tih dva minuta kada si na pobedničkom postolju ti je refleksija onoga šta si radio proteklih, ajde, zavisnosti za to takmičenje par meseci, par godina i ceo život. Znači, u zavisnosti od toga koliko je veliko takmičenje, refleksija je ono, srazmena tome. Tako da, eto, recimo, meni na ovom takmičenju u Amsterdamu, meni je izuzetno to bio težak desetoboj. I kao težak desetoboj nosi tu neku... I sad imao povredu Ahila pre... Imao sam i Ahila, da, to je 2014. sam operisao Ahila u tetivu, a posle toga je šansa da se vratiš otprilike neki 20-30% u formu. Tako da je to otprilike bio jedan od razloga zašto sam dosta emotivno pristupio svemu tome. Opet, s druge strane, i sam desetobu je vrlo istrpljujuć. Sami treninzi, zna i Petar. Mislim, prosto to je da sebi investiraš toliko puno u nešto što ti ne garantuje da ćeš ti postići ono što si zamislio. Naravno. I kad se to desi, kad nekako shvatiš da se to zapravo desilo, onda se nekome naravno i dešava da pusti suzu, što je apsolutno nesmatram da je loša stvar, čak i iskrenija stvar nego ovo drugo. Ali opet kažem, to je na neki način refleksija svega što si radio. Da li par meseci unazad, par godine ili ceo život. Tako da, apsolutno je prihvatljivo. Ima li neke razlike kada je rukomet u pitanju ili... Nema apsolutno nikakve razlike. To je ono što radiš, što se spremaš, da kažeš, ceo život. I kod nas je malo drugačije, imaš veći broj utakmica, jer imaš 7-8 utakmica u tih dve nedelje. Imaš ekipu, imaš s kim da podeliš i onda je to... Onako izbacuješ iz sebe, to je neko... Koliko ti to znači, evo sad si rekao, imaš s kim da podeliš, kapiram neki loši dane ili kad ne ide u karijeri, da li su tu klubski ili reprezentativni drugovi koji ti pomognu, malo te podignu? Pa to jeste poenta cijele priče, da imaš dobar krug... Ja znam da je u teoriji, ali da li se to stvarno i dešava? Kako ne, kako ide, tu je velika stvar, u stvari ekipa, trener, naravno porodica, prva stvar, ali... i ekipa, pošto s njima provodiš realno više vremena. Pa i to je porodica na neki način. Pa da, s njima provodiš više vremena nego sa porodicom, jer non-stop si putovanja, treninzi, svuda ste zajedno. Tako da, jako, jako puno. Znači, dobra ekipa, dobar trener, da te, čak i ono što mi kažemo kad si malo u kanalu, da imaš dobre ljude oko sebe da te podignu što pre. Da. Ti kod tebe individualna sport, ali imaš trenera, imaš neki svoj tim. Čak sam negdje čuo da tvoj trener došao nešto te trenira iz Dubaja, pa su ga videli na TV-u pa je dobio otkaz. Ne, pa to je, nije dobio otkaz, što je fazan. Stvarno? Nije dobio otkaz. Pazi, on je slagao, pošto sam ja završio saradnju sa trenerom Goranom pre toga, i onda sam se dogovorio sa Feđom da radimo zajedno, i onda smo prvo radili online. Znači, mene brat dođe i snima na treningu, kači to na YouTube, što je bilo 2011. godine. Nije to sad kao sada, pa sad pošalješ preko WhatsAppa, to se kačilo na YouTube, pa on pogleda, pa on meni šalje report. Pa daj lap. Pa to. Ali onda šta se desilo, onda je uzeo godišnji odmor, pošto je tamo radio kao trener, uzeo godišnji odmor, došao na Evropsko prvenstvo, mi smo osvojili medalju na Evropskom prvenstvu i nakon toga je došlo Svetsko prvenstvo i sad nije imao više godišnji odmor. I onda je morao da slaže da mu se brat ženi i da dolazi u Srbiju na svadbu. I šta se dešava? Takmičenje da je GUS, svetsko prvenstvo, takmičimo mi. Na Al Jazeera njegova
slika, ono, pun kadar njegove face koja je apsolutno ona autentična. Znači, ne možeš ga promašiti. I ovaj, vraća se on nazad za Dubaj i niko ništa. Sad on gleda da li će neko da ga nešto opomeni. I ovaj, vraća se nazad i nastavlja onda trenira svoje košarkaše, završava trening i dolazi mu jedan i kaže mu: "Coach, kako je bilo na svadbi?" Kaže ovaj: "Dobro je bilo," kaže on. "Video sam te, ali neću nikom reći." Tako da ono, tako znači, da ispali su mu lojalni. To je okej. Okay. Verovatno i zaslužio to. Jeste, jeste. Napravit ću kratku pauzu za reklame i onda ćemo još malo da nastavimo razgovor. Neću mnogo da vas maram. Još par nekih pitanja o sportu i generalno i to je to. Onda vas šaljem u penziju i ja nastavljam dalje jer ja jedini nikada neću otići u penziju. A večeras imamo posebnu muzičku gošću. Muzički gost je jedna od najperspektivnijih reperki nove generacije. Mlada Beba izvodi pesmu "Ti i ja". Mlada Beba. Ostanite sa nama. Obojica katastrofa u ovome. Zato dajem njemu reč. Nisi dobio klasičan broj, dobio si koliko si visok broj. Samo ti kažem rečenica na telefonu koja je loša vest za Vučića. Da se na izborima promene dese, sinu ti želi Hristos voskrese. Iskoristim ovu priliku sada, nešto što mene proganja u poslednje vreme, ishrana. Koliko je to važno u sportu i kako su vaše iskustva po tom pitanju? Kapiram da je to jedan užasno dugačak period odricanja od svega što bi čovjek pojao ili popio. Ja sam osjećaj da smo obojica katastrofa u ovome, a zato dajem njemu reč. Pa jesmo katastrofa, ali ovaj... Čekaj, u kom smislu? Jedan jede, drugi pije ili obojica radi pa, se? Pa nije, nego stvarno ja lično, ja pričam lično svoje ime, stvarno jedem sve, nemam problem sa kilažom, tako da ovaj, ono što je najvažnije u stvari generalno, ja pričam o ovom sad trenutku u sportu, s obzirom na broj utakmica i znam, sve, to je oporavak. Oporavak, da. I to je najvažnija ishrana. Jeste važna, naravno, ali isto jako bitan oporavak. U ovom trenutku da je mi, ja pričam da moja ekipa na svakih 72 sata ima utakmicu, da je bukvalno iz aviona ideš u autobus i šta tu možeš da jedeš? Pa dobro, da. Mislim, da, u stvari vidiš, 72 sata utakmica, to je... Tvoje iskustvo, pa ću onda da pitam nešto. Pa da, slažem se apsolutno sa njim. Ja sam recimo u svojoj karijeri imao problem sa vremenom. Jer ja, što se tiče mojih treninga, meni su treninzi trajali po 3-4 sata jedan. Što znači da dva dnevno traju između 6 i 8, 9 sati. I sada kad ti ustaneš ujutru... Dobro, čekaj da ustvari ti dok svaku disciplinu pa da, po jednom tome. Pa malo te ne, malo te ne. Ali tu je bio problem na neki način sebi organizovati to, jer bi se svelo na... Problem bi bio da bi mi se sve svelo samo na sport. A ja sam nekako želeo da provodim vreme i sa porodicom, sa prijateljima, da radim neke stvari koje me interesuju sa strane van atletike. Tako da je tu bio problem, nazovimo, management vremena. Ali i ono što je bilo dobro jeste što u toku treninga sve potrošiš. Da. Ali da, postojali su periodi kad sam mogao malo više da se opustim, a postojali su periodi prosto kad pa se plašiš paziš. Sad malo... Ne, pa ja sad više treniram nego što nekoga sam trenirao. Šalim se, naravno, ne baš toliko, ali sada moram malo da pripazim. Ipak to je ono, to je najveći problem nakon završetka sa sportom, kada sportisti prestanu da treniraju, prvo što kreću s nekim. A ja pričam svima, to je, vrate... Razumeš? Tako da, eto, to je prilike. Ne, pazit će se sada i mora da se trenira, nema šta. Ono što je dobra prilika kad imaš to sportiste, vi sad možete, recimo, dosta onako korektno da ocenite uslovi za rad, računajući sve. Treninzi, oporavak, drži, ne daj, na početku vaše karijere i ovo danas. Govorim o Atletskom savjezu, Rukometnom savjezu, reprezentaciji. Koliko smo mi tu stvarno napredovali, ja bih rekao da jesmo i sigurno da jesmo, ali vi to sad kako ocenjujete, kad se vratiš ti u sećanje, kad si bio klinac, ne znam, ja znam da kad sam snimao sam atletičar, ja mislim, za olimpijske igre i onda sam došao do nevjerojatnog saznanja da jedini skok u visu može se trenira samo na stadionu Vojvodine, jer je Zvezdin Sunđer su grobari izgorali na nekom derbiju i da on je išao sa Topićem, smo snimali neki skeč i na Zvezdinom nije, ja sam stavio, držao šipku. Ja kažem, pa kako treniraš? Pa kažu, tu ja zamislim, znam otprilike kao D220, pa ja sam bio šokiran potpuno. Mnogo toga se popravilo, recimo, u atletici. Ali eto, to me zanima kad pogledate ceo taj film
šta vidite? Da. Pa ono što je, eto, recimo, specifično za moj neki, za moju neku karijeru, jeste da baš te 97. godine, kad sam počeo sa atletikom, na stadionu, atletskom stadionu Vojvodine, bila šljaka. No. I ono, nije nam odgovaralo da pada previše kiša, zato što je bilo problema sa kanalizacijom. tako da, ali od toga smo počeli u suštini da smo 2003. 2004. godine dobili tartan stazu. Da. Znači, gubili stazu. Pa onda 2009. godine smo dobili još određene prostorije, određene teretane, mesta za oporavak i tako dalje. 2011. godine smo dobili halu na sajmištu koja je adaptirana kompletno za atletiku. 2016. godine smo dobili onda atletsku halu na Banjici u Beogradu. Ovo sve što sam pričao sam za Novi Sad, pa smo dobili atletsku halu na Banjici. Znači, ono što je meni odgovaralo jeste što je svako malo, ajde, periodično nešto novo... Dešavao se neki napredak što je mene motivisalo u suštini. Aha, dobro. E, sad imam još bolje. E, sad ću još više trenirati. Pa ću još više. Tu bi možda mogli da se zahvalimo Vesi i Evrosimoviću, čija energija je sigurno... Jeste, pomogla je. Mnogo doprinjela svemu tome. Jeste, pomogla je. Pomogla je. On je doveo prave ljude u savez i pomogao nekako da se ta atletika... Slobodan Branković takođe, ako se ne... Da, Slobodan Branković i cela ta ekipa i na neki način da se atletika dovede u neki red. Eto, imamo sada svetsko prvenstvo u dvorani. Velika stvar. To je ogromna stvar. To je, znači, svetsko prvenstvo, atletsko svetsko prvenstvo u Beogradu, u dvorani, to je ozbiljna stvar. I ono što je super jeste što se i karte rasprodaju, što će biti gledano. Tako da, apsolutno i sve pozivam. Atletika bez razloga kraljica sportova, znaš. Jeste, interesantno. Ja ne znam nikoga ko ne gleda atletiku, znaš. To je, kako bih ti rekao, koji god sport da voliš, uvek gledaš atletiku, posebno na olimpijskim igrama, to je nešto što se ne propušta. Jeste, mnogo je lepše uživo. Mnogo je lepše uživo. Zato što uživo vidiš šta to zapravo jeste. Aha, dobro, znači, taj jedan skakač dalje može da skoči odavde pa do publike, malte ne. U troskupu može da skoči napolje van studija. Motko može da malte ne pipne plafon. Tako da, fino je videti to, otići i videti uživo šta ljudsko telo zapravo može. Da li sa rekvizitom ili bez. Da, ljudi treba da znaju da većina nas, kad bi skočila ovde skoku dalje, pitanje je da li bi stigli do peska uopšte. Znači, tako je sam pravo. Do peska bi, to je ipak 2 metra. Izvini, 2 metra, mora zaraviti, ko bih ti rekao. Moraš jako da se zaraviti. Ja sad lepo sad bi da krenemo odavde, evo, Bendi, ja i Bane, ne znam ko bi se dokopao peska, iskreno ti kažem. Znači, u tom smislu obogušavam da dočeram to o čemu pričaš, što si skoro za pravo. Treba ljudi da vide, to je stvarno impozantno. Impozantno je kako neki čovjek može da se zaleti i s 3 koraka skoči 20 metara. Onda možemo da nekako pozovemo ljudi da gledaju to prvenstvo u Beogradu. Neko pokreti ko bude došao i treba će nam malo pomoći za naše takmičenje. Ipak je to, znači, jedino šta bolje postoji od svetskog prvenstva u dvorani jeste svetsko prvenstvo na otvorene olimpijske igre. Tako da treba odati na neki način počast svemu ovome što je organizovano, što je rešeno. To je velika stvar. Biće velikih imena. Ne samo za atletiku, nego i za sam sport. Biće ogromna, velika imena. Ali dobro, evo, Beograd zadnjih nekoliko godina ima neku tradiciju organizovanja velikih sportskih manifestacija. Ja i onako mislim da je sport naš onako trademark i najbitnija stvar koju mi imamo u ovoj zemlji i toga bi trebali slepo da se držimo i samo u to da ulažemo. Ovo isto pitanje važi i za tebe kad je rukomet u pitanju. Nije se mnogo menjalo, ali eto, šta znam. Lopta je uvek tu, golovi su tu. Lopta je tu, golovi su tu. Jesi lepak još uvek kupuje u veterinarskoj apoteci ili ima nešto savremenije sada? Pa isto sve. Sve isto. To je ostalo isto. Ono što je, generalno, rukomet, uvek imaš sale, svaka školska sala ima ocrtan rukometni teren, itd., itd. Ono što ja mislim, generalno, što fali rukometu je isključivo edukacija trenera. Da. Jer ja znam kad sam ja bio mlađi, kad sam počinio, ili kad je moja generacija 86. počinjala, ispred nas su bili stvarno vrhunski treneri, psiholozi, edukovani, gde njih niste oni samo učili rukomet. Oni ste učili ponašanje i vaspitanje i svašta su ste nešto naučili. I mislim da je to generalno najveći problem trenutno u našem sportu. A dobro, ima li šanse neka generacija koja je pre tebe igrala i neki koji su igrali, s kojima si ti igrao, s obzirom da si pokrio više generacija, možda je sad na vama da počete da pravite velike trenerske karijere i da... Da, mislim, imamo sreću, stvarno imamo u ovom trenutku dosta rukometnih mladih trenera koji su u Evropi, imamo, na primjer, Edmomira Ilića koji je sad u Vespremu, imamo Anđelkovića, imamo Gorana Cvetkovića, baš dosta trenera koji su trenutno lepo aktuelni, super rade u ekipama, ali ako hoćemo, opet nešto kreće svi od mlađe kategorije. Naravno, da. Tako da ja mislim da treba mnogo više da radimo kao savez na edukaciji svih mlađih trenera mlađih kategorija,
A isto mislim da upravo to što si rekao, da hoće neko da čuje generacije koje su završile, a videle su što ti kažeš sveta. Da. Ja zašto ovo govorim? Od početka svoje karijere držim do toga da treba da ulažemo u te, uslovno rečeno, male sportove. U smislu, sigurno ti ne treba 100 miliona evra da napraviš osvajača medalje na Evropskom prvenstvu u atletici ili ne treba ti godišnje 20 miliona da bi postao dobar rukometni klub. Sport koji onako nekako funkcioniš u tom smislu dobro je vaterpolo kao dobar primjer gde za kratko vreme su momci uspeli maltene među sobom da se organizuju i da imamo i osvajača Evrolige i rezultate sa prezentacijom i tako dalje. I negde zaista bih, zato mi je važno da ovo kažete, da ljudi shvate da ulaganjem ove neke sportove koje nije veliko ulaganje, možemo dobijemo strašno dobar efekat, imamo mnogo talentovane dece, imamo potencijala da budemo zaista sportska nacija, što smo realno uvek i bili. Nakon ovog mog ne baš kratkog pametovanja, predlažem da pogledamo miks tvojih golova. Opet. Je samo mali deo, ali ima šta da se vidi. Ima. To je dosta. Ne, možda mi je jedan mali poklon za tebe, pošto znam da voliš jako rukomet. Apsolutno. I znam da si ga nekad trenirao jako kratko. Yes. I hoćeš da dobiješ od mene. To je dres moj. Dres? A kad osvojim Ligu šampiona, dobiješ ti moj dres. Hvala ti najlepše. Samo molim te, otvori. Otvorit ću, naravno, kako da ne. Malo je drugačiji dres. Ali broj nije... Sad ću ja da okrenem ga samo ljudi da vide. Evo ga. Nisi dobio klasičan broj, dobio si koliko si visok broj. Ja, samo ti kažem nešto. Kjeve mi moje sa 1,76 bio zadnji put kad smo merili. A ja sam našao na internetu da si 75. Ne, znaš šta je? Imao papuče kad se merio. Imam 47 godina, sigurno se smanjio malo od tog posljednjeg merenja. Tako da, mnogo ti hvala. Mislim, ne verujem da imam više od ovoga. Pa jedino ako se meriš u papučama ili pati. Nijem u rezervu, možda imam sad 1,74 m, tako da ću da se pogodim s tobom za 1,70 m. Prihvatam ovu ponudu, ove ručke. Hvala ti. Daj više, daj više. Hvala ti mnogo. I drago mi je da imam mađarsku zastavu, pošto je moj rođeni brat Mađar, to ljudi slabo znaju. Eto, drago mi je zbog njega da... I meni je rođeni brat Mađar. Stvarno? Eto viš. Ja sam Rumun, a moj brazir je Mađar, nikom nije jasno što se dešava. To je... Ali opričimo već to nekako on i ja. Hoću da te pitam kakvi su planovi za penziju. Čuo sam da si stručnjak za fotografiju, da pomožeš pevačima, da vode svoje Instagram profile... onda da si dobar da donosiš drva, pomažeš starijima, tako da... Da, pa planovi su da nastavim da nosim drva, da se dokažem još više u toj disciplini. Dobra disciplina, inače on donosi drva Gagi Jovanović, tomu je glumcu, znači on donosi drva, kapiram da drva brzo stižu. Da, s obzirom da je Anđela tu razlog zašto donosim drva, ali donosio bih drva. Pusti sad ti tu priču, Anđela je razlog, nije ti ovdje, šta ti je rekao, donesi drva, ti rekao hoću, ali samo zbog Anđela. Da, hoću, ali taj deo sam... To si sebi u bradu rekao. Da, znam, vidi, imao sam ja tasta, nemoj da nemaš ništa. Osio i on drve. I to tako ide. Bilo je, hvala čika momo. Što je? Da, pa ne, to je apsolutna realnost. Tako da, ali da, šta se desilo? Desilo se da sam završio univerzitet u Engleskoj, u Velikoj Britaniji. Pre dve godine sam dobio čimnik stipendiju od Engleske ambasade. To je stipendija za mlade lidere i otišao sam u Veliku Britaniju i završio sam UCL, koji je onako jedan prestižan univerzitet, eto, u top 10 sveta, što mi je onako, ovo je bilo jako važno, jer mi to dalo dodatno neko samopouzdanje da te neke stvari koje sam zamislio za budućnost nastavim da realizujem i da te neke određene projekte kojima nećemo ajde sad pričati. Možemo slobodno zašto ti možeš sad da kažeš, vidi kako to funkcioniše. Ti sad kažeš šta ti je plan i onda za 10 godina kad to ostvariš, neko ko bude radio ovu emisiju te zovne i kaže... I onako dolazi svaki 10 godina. I kaže, dobro večer, ja sam Nenad, ovo je večer s Ivanom Ivanovićem. Evo da vidimo kad si bio prošli put šta si obećao, znaš. Da, tako da u suštini sada su ti neki planovi, baš sam danas predao
projekat za jedan fond. Ovaj, nadamo se da će proći. Ovaj, raspao sam se, pravo da ti kažem. Mora se ovaj, tako da je, a šta, nemoj ti da misliš da nama super, koji nismo sportisti život lako jednostavan je. I da mi ništa ne radimo. Da. Samo ja ništa ne radim, ostali mnogo rade. Mnogo više razumemo od kada sam završio. E, pa to. Tako da vidjet ćemo. Neka karijera možda u olimpijskom komitetu ili nešto slično? Pa da, u suštini ima par nekih tu nekih nagoveštaja. Opet s druge strane, to je nešto što treba da se stavi malo samo sa strane, dok ja sad lepo završim. Znači, završio sam karijeru, završio sam taj neki ovaj pohod stalno neke velike stvari. Malo ću sebi dati vrlo kratko vremena da danem dušu mi malo da odmorim, malo da uživamo sa Anđelom, malo da uživamo sa novim psom kojeg smo uzeli, Majlijem, i da nekako malo putujemo, a onda nakon toga, dosta brzo nakon toga ću već da krenem dalje i mislim da neću imati mira, nisam ja u penziji. Ne, dobro, treba ti bukvalno vidim 2-3 mjeseca malo da odušiš. Ja, to je super stvar, huskije. Imam sve ja huskije. Da, on trenira sa svojim huskijima, znaš. Jel da? Pa da, ali na 30 stepeni kad pas padne, on kaže, bate, kjer ne može, ja kako je. Ja tako je, sam pravo nešto. Pa, to je to. Jesam lago nešto? Nisi. Znači, moraš shvatiti da sve što Petar ima je u svrhu nekog izvlačenja od neke obaveze, razumeš? To je, šalim se malo. Ne može se napraviti velika karijera bez velikog rada i truda. Mislim, to je više nego jasno. Kapiram da tebi ostaje još samo jedna ambicija, a to je da osvojiš Ligu šampiona. Tako je. To je jedino što mi je ostalo. Onako, i to je jedino, mislim, super je kad čovjek ima motiv, ali ja baš imam taj motiv i želju. I sad bez šale, kako tačno planiraš to? Pa ja rekao sam ti, ne, mislim, planiram, ne znam ni ja kako planiram, da se poklope kockice nekako u... Brat mi je osvojio Ligu šampiona, supruga je osvojila Ligu šampiona, ostao sam još ja da osvojim Ligu šampiona. Kao šlag na sortu. Ti si nagrabusio ako ne osvojiš. Ako ne osvojim. Služaj, da će biti redak slučaj da jedan ovakav sportista u kući bude kao, ajde, dečko. I donesi drva. Da, idi po drva. Tako da ništa, kažem, ostalo je, privodimo polako sezonu u kraju, kreće onaj najzanimljiviji deo. I da vidimo gde smo, šta smo, ali to je cilj koji me vuče, koji me tera i dalje da treniram, da imam i dalje tu želju da treniram, da igram, da se takmičim. Bez motivacije nema takmičenja. Tako je. I tako da vidjet ćemo. To je za sad onako sportski plan broj 1. Dobro. Predlažem za kraj ovog razgovora da damo ljudima savjet. Ja imam snimak kako se ti hraniš. I negde mi je bilo, pošto si stvarno tip-top izgledaš, da pustimo to ljudima kao eto neku preporuku kako da se ponašaju za stolom i kako se hrane. Ajde, vidimo. Ako žele, ovako lepo imaš. Sladi. Ma da, ajde, molim. Ma da. Zagreve. Ja, ovo je ludilo. Izabrao sam ovo za kraj, zato što stvarno želim da svi koji nas gledaju treba da znaju da je svako nekada bio klinac, išao u neko obdanište, imao sasvim normalan život, dok jednog dana nije pronašao sebe i postao neko i nešto. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme da budete moji gosti. Hvala vam bukvalno za svaki minut koji ste posvetili takmičenju za našu zemlju. Hvala vam za medalje koje ste osvajali. Želim vam pre svega dobro zdravlje i vama i vašim porodicama. Tebi stvarno od srca želim da osvojiš... Ja ću doći sam ovde kad osvojim Ligu šampiona. Ne moraš da me zoveš. Kad vidim da si osvojio, upisat ćemo te u raspored i to je to. Znači, to ti je završeno. Ali stvarno, eto, budite nasmijeni, budite zdravi, uživajte u životu, zaslužili ste to. I još jednom onako u ime svih koji su ikada gledali i voljeli atletiku i rukomet, veliko hvala za sve što ste radili za nas. Hvala tebi što si nas stalno zvao u emisiju i što podržavaš sportiste i samo nastavi ovako, eto. Za 10 godina... Vidi, za 10 godina izveštaj sa paraolimpijskih igara. Samo nastavi da podržavaš, to je najvažnije. Hoću uvek, zato što... To je najvažnije, da se podržava. I čak i ako je neki neuspeh, da se podržavaju ljudi. Nema šta, za mene su sportisti stvarno onako... ljudi posebno kova i uvijek sam ih volio, uvijek ću ih voleti. Uvijek ću biti tu za njih. Prema tome tu nema nikakve dileme. Mnogo je lakše podržavati sportiste nego trenirati svaki dan. Slične. Hvala još jednom. Dolaze moji komičari, samo malo, kratko da pokvare utisak i to je to. Dobro.
Dobro, komičari su tu i ne biste verovali, pre vas bila dva divna momka sportisti prekinuli karijere. Ja kažem, sad će dođu likovi koji nikada neće prekinuti karijere. Ali ja sam prekinuo sportsku karijeru, isto kao oni. Petar Nenadić prekinuo, ne igra za reprezentaciju. Za reprezentaciju, nastavit će da igra klubski... Mora nešto da osvoji kup šampiona, neka porodična drama, nije ni bitno. Predlažem da pogledamo rubriku Šta smo naučili prethodne nedelje, ako ste saglasni, pa da onda uđemo u ove igrarije. Dakle, šta smo naučili prethodne nedelje? Da je Srbima skladištenje brašna i goriva Pavlovljev refleks. Da bi Srđan Predojević trebalo da vodi državu jer ima ideju kako pomoću brašna da vrati Kosovo. Da Ivica Dačić uvažava Anu Brnabić i misli da je fin gospodin. Da Aleksandar Vučić ne sme u televizijski duel sa Zdravkom Ponošem pa je morala Marija Stamenić-Savić. Da ako se predsednik koji nema vremena i volje za kampanju toliko posvetio kampanji, možeš i ti koji nemaš volje i vremena za izbore da ipak glasaš. Dobro, idemo, igramo ove rečenice, može? Da bi igra bila regularna, tata, znaš da je neophodno da Bane unese mikrofon. I zato sada, Bane unosi mikrofon! Dobro, slutim da će mi ovo trebati, izvinjavam se, samo stavit ću ovde, eventualno ako Perišić nešto... Gospodo, predlažem da igramo ove rečenice, da vidimo prvo jedan video koji će nas uvesti u prvu igru, ako ste saglasni, to okej? Okay? Nekad vam se dogodi da s mukom gledate u telefon jer samo loše vesti očekujete. Koja je to rečenica na telefonu koja je loša vest za Vučića? Izvolite. Koja je to rečenica na telefonu koja je loša vest za Vučića? E, šefe, Drobnjak je. Ima onaj moj rođak možda još neke pare u Švici, pa eto, rekli ste da vam javim. Žao mi je, ne možeš da gostuješ u Ćirilici. Mora sad malo i neko drugi. Rečenica na telefonu koja je loša vest za Vučića. E, Siniše, jesi obukao na rolku što sam ti kupio? Rečenica koja je loša vest za Vučića na telefonu. Hitno mi se javi Dobrila Tarot. Dobrila zvuči kao Dobrivoje. E, brate, hvala za neuvođenje sankcija, a javi se, moramo da popričamo nešto oko gasa. Da se na izborima promene dese, sinuti želi Hristos Voskrese. E, ćao, Srki Predojević je, a ako baš, baš mnogo brašna. Rečenica na telefonu koja je loša vez za Vučića. E, ćao, Nebojše. Kako koji Nebojše? E, ćao, Srki opet ovde. Rečenica na telefonu koja je loša vez za Vučića. Pošalji ovaj SMS na 100 brojeva i čekate loša sreće u narednih mesec dana. I čekajte, pa što ga, što bi slavao koga čeka? Hoćeš da si igramo Jovana i mlađa? Misliš? Ti da budiš mlađa. A ne. Zamisli poruka. Hoćeš da ti izbacim? Slušaj, najneuspešnija viralna poruka ikad. Da. E, Perišić ovde, napisat ću vam ja tekst za obraćanje, ne skrivaj. Rečenica na telefonu koja je loša vez za Vučića. Šefe, Luka Kebara ovde, samo da se pohvalim. Pričao sam sinoć sa nekom devojkom 5 minuta. 5 minuta! Rečenica na telefonu koja je loša vez za Vučića. Kliknite na video. Bato, je li kod tebe moja lična karta? Rečenica na telefonu koja je loša vez za Vučića. Halo, šefe, 2-1 za Southampton. Prekini da govoriš ljudima da smo prijatelji Macron. Gde si, javi se Toma? E.ON ti pruža novi prenos fudbalske reprezentacije. Oseti E.ON TV i prijavi se odmah. Rečenica na telefonu koja je loša vez za Vučića. Hajmo, gospodo! A? Znaš da je Bramović kupao...
E, znaš da je Abramović prodao Chelsea? A, znaš koga je kupio? E, Brt, ajmo kod Đuke na Bleju, bit će i Martinović i neke ribe ludilo. Brate, ispuši gaca na Beoviziji. A i za pesmu je. Predsedniče Šapić je, ona slika od sinoć, to nije za vas, to sam nekom drugom dečku poslao. Dobro, to, to. Dobro. Idi, izvoli, ajde. E, predsedniče Srki Predojević, a testeninu? A obraz, za obraz sigurno mora da može. Dobro, gospodo, pošto Eurosong dolazi i sve je u tom nekom stilu i dalje se priča o konstruktivnoj ovoj pobedi, ja predlažem da malo pevamo. Dakle, popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Jel može? Eto. Popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Povedi me do rentgena. Idemo, popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Iši jas mi oko vrata i spušta se niže. Stevu Čenejca je ubio tromb. Popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Nežno ko rukom. Sećam se slike ja nalaza rengena. Popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Na slici prelom oba kolena. Kako na rengen? Voli rengen. Moja Šveca je otišla busom do Berlina da radi u klinici za grlo, nos i uši. April u Beogradu, ne bih da sam cinik, kad dolaziš popiti antihistaminik. U bubregu jednog trena secnu pokret mog kamena. E, ja ću se držim Balaševića. Spremila se baka naša za pregled kod tih sektaša. Skener snimke izveštaje o organu svakom. Pitali je uz tu spiku da li ima krvnu sliku. Ja šta ima, kaže svima, ne zezaj se s bakom. Popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. De. Kubiti, trto, de kubiti su to, tan, taratatata. Ajmo, gospodo, popularne pesme izmenjene da budu zdravlju. To što sam pio do sad, žešće me zajebava. To što bih pio i od sad, jetra ne dozvoljava. Sram te bilo. Popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Nije htjela. Ba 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 bam. Nije htjela. Ta ra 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 ra. Da se cijepi, da se liječi, nije htjela. Popularne pesme izmenjene da budu o zdravlju. Jednog dana rešila prostata da me drnda oko 4 sata. Ja jednu i kraj, može? Molim te. Vidi, Burazeru, sad ću da ga završim tako da ćeš da pamtiš do ponedjeljka. Može? Može. Ako me odvedu ti covid redari, najmanji je problem onda krastica na kari. Dobro. Pošteno je. Brate, znaš mene, poštenje na prvom mjestu. E, a to čak i liči na krasticu. Najmanji je problem onda. Dobro da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane, iznosi mikrofon!
E, izgleda se oporavio od korone, mogu opet da izdržim ovo šetnju tamo vama. Predlažem da gledamo rubriku Stigla me pošta, krećemo od mesta broj 5. Ono kad znaš da neće na dobro da izađe, samo ne znaš kako. Ovo je kao Vučićević, samo obrnuto. Šta pijan čovjek može da preživi, to nema. Idemo na mjesto, pa zar nije tako, a? Pa realno. Jeste, jeste. Ja sad kad bi vam pričao, mjesto broj 4. Mjesto broj 3. Vodi klince u šetnju. Jao, koja nam je Keva car, znaš. Čim dođem kući, probat ću ovdje. Mesto broj 2. I begin to pass out. And my head hit the wall. Ovo je kao sa mojom frizurom iz starih epizoda. Okej, ona je došla, vezala, niko da je kaže, čekaj bre, sestro, ne možeš tako bre, pogledaj kolika si. Razumeš? Mesto broj 1. Brko ima. Pobjednički video je poslao Aleksa Bifer iz Alibunara i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike Stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Dobro, gospodo, hvala što ste uveličili još jedan petak. Sjeti me, Periša, da ti pokažem neke trikove. Pa nije me brat. U svlačionici. Hvala svima što ste nas gledali. Sutra ćete to moći opet uraditi na istom ovom kanalu. Lako noć, prijatno, uživajte.